Evo krećemo iz doba novaca, brate. Dobraj, vidim taj slike, te Pravac, Miškolc. Tako je. Ispričaj ljudima kako si došao uopšte do Hellboxa. A, sad malo da te laskam, a? Sad malo pa ne meni. Šavi se. Pa šta? Ali sam, interesantno ovo je priča. Da, pa nisam uopšte razmišljao, mislim, nije da razmišljao sam o prijavi, ali iskreno nisam ovaj, kao što većina ljudi to nije baš shvatila najozbiljnije, tako i ja isto. I onda sam ovaj, ajde da kažem još jednom na tvoju inicijativu i na tvoj dodatni poziv, što mi je jako drago da izašao s posla, bukvalno mi se javio, samo idem nešto da završim, pola sata, da, bukvalno tetki lek da odnesem, idem na pauzu za ručak i onda sam se pojavio tamo ovaj, na tom castingu, da ne kažem, na audiciji. I sad ostalo se nadam da će biti istorija, da ćemo tek ovaj, da napravimo. Pazi, ja sam nekako ozbiljno shvatio od samog starta. Stvarno je velika šansa, aj, čak i da izuzmemo ovaj novčani fond, koji je dobar, 100.000 nose pobednici, ali sama činjenica da kompletan projekat ide na Netflixu, da 10 zemalja uključeno u sve to, mislim da... Pa, brate, jeste realno, koliko god da to onako nije baš nešto prošlo dobro izreklamirano i puno zapaženo, evo, istina. Ovaj, to onako ima, brate, dobre šanse i dobre izglede da bude onako jedna baš dobra stvar i pozitivna. I još ono što ti malo prorekao, što je možda najbitnije, je to što je ta prva sezona i realno uvek ti prvi, da kažemo, pobednici ostaju od najupečatljiviji, tako da nadam se da će ovaj sve to dobro prođe i da ćemo ovaj se vratiti kući, što kaže, punih kola pehara. Inače idemo sad po Veljka Gligorića u kategoriji do 60 i za nas je Urke koji spava, brate, boli gulo, 67, da. Idemo po Gligorića, pa ćemo onda da pravimo dalje snimke. Da, posle kad bude došao Gligorić, ovaj, mi nećemo puno pričati, pošto će on da nas udavi, realno. Biće jako dosadan. Znaš čovjeka. Znam čovjeka, ne pitajte kako, naučio sam ovaj težim putem, ali ovaj, bit će to da preživit ćemo njega. Ako preživim njega, pa ovaj turnir osvajam lagano. Laga. A već ti ovo, brate, da ne smeta. Papić za sada izdržava. Tek smo krenuli iz puta. Tako ti je kad on nešto namesti, brate. Sad nosiće, a? Ne, brate, nego idemo u kružni tok, brate. Vrtimo se u kružni toku. Dok ovaj glupso ne ukuca, brate. Pa pusti Balaševića, ringiš. No. Dobro, dva kruga. Nije strašno. Na ukuca je bilo gde, samo da... Let's go.
Kašljenje. Evo. Znači, sumiramo, juče nismo imali kredit, baterije. Urke i ja smo rezervisali smeštaj koji ne postoji. A gospoda, reci nešto. Razmišljali za vas. Kako? Su razmišljali za vas, pa su rezervisali više kreveta. Tako je, su imali sreće. I ja ću nisu ni oni rezervisali što je trebalo da su videli na slikama, ali dobro. Mi smo rezervisali ovaj kasarnu. Multietnička sredina. Mi smo rezervisali kasarnu, brate, na primjer u Mariboru, gde imaš, brate, Srbe, Bosance, Hrvate i sve ostale nacije. Al barem smo prespavali i istuširali se, brate. Vidjet ćemo danas, Luka nam je isto zakasnio. Nisam mogu da uđemo smeštaj. Moje osnađe drugi. Tako da. I trenutno kasnimo na vagu, ali svega 10 minuta. Biće to sigurno. Biće.